I zdravo ljudi, ja sam Mrave, dobrodošli na klip. I u današnjem klipu ću vam pričati nešto o mojim iskustvima, te događajima sa računarima. Šta je se meni dešavalo pre kad sam bio mlađi, kad nisam znao da rastorim računar, recimo, kao skineš montažnu ploču i to. I to je bilo možda pre 3 godine. 3 godine je bilo. Imao sam neko kao iskustvo malo, ali dečak, bio sam baš mlađi, 3 godine mlađi. I ja rekao, ajde rastorim računar, bio pun nešto prašine, ja rekao, ajde, ja znam sve to, a internet sam, imao sam kao nešto, ne znam, na telefonu, nebitno, ne znam ja. I šta sam znao da radim, pojma nisam imao. I dolazim ja, lik, rastorim sve lepo, računar skidam matičnu ploču, rastorim, odbijem se šahovem kompletno, znači sve, grafičku, procesor, sve skidam. Grafički procesor što naš, sad ima tu nešto da skida i to. I kad dolazim ja, skidamo sve redom, napajanje gore stoji, i dolazim ja dole do onaj front panel header, ako znate šta je, dole za LED, kad napred kalansija za hard disk, opterećenje, tako to, ili ne znam zašto bež, za paljenje, naravno, i za reset. Kako dotaknete dole, pa i da spoji se gore sa onim, gore za dugme što ide za paljenje i za reset. I ja lik dolazim onda, pojma nisam imao, rekao, ajdu na sve, ja nisam to ni znao da je to razdvojeno, pošto idu po dva, I ja lik dolazim, čupam sve, redom, vadim, izvadim sve. Ja kad vide šta uradi, ja i čupam, kad sve pojedno. I ja tu u početku, znači, ja sam to izvadio, ja pojma nisam imao, sam sve lepo čisti i kad je trebalo da sklopim sve sklopim i ja kad vide, i šta sad da radim? Ja razmišljam, šta ću, ne znam, protiv gledaš, znaš kako je kad ne si znao kad ne znaš nešto. To je bilo što sam znao, nisam znao ništa. I, da sam znao ja, onda recimo imao sam brošuru od matične i ja sam mogao da pročitam, naravno, da nađi to, sigurno to imao ovo. To je ja nisam to baš ni gledao posebno. Ja ga nisam setio, što mlađi što sam znao, ko zna je to bilo. I dolazim ja, sve lepo, i ja se razmišljam šta ću. I ja se setim da uzmem jedan po jedan. To je, znao sam da su one bili po dva. Znači, stalno su bila 2 po 2, znači bilo ne znam koliko imali, 6. Ja po 2 idu, znači jedan gore, jedan dole. To sam bar zapamtio. I ja šta ću, kako ću, ja uvatim, držimo na 2, malo na pipkice, šta su na pipka. I držim jedno za drugo i ubacimo jedno, recimo od power, znači za paljenje. I ja ubacim na 2, pritisnem da će pali, neće. Pritisnem druga 2, neće. Treće, hoće. I hoće posle. I ja se toga setim. I ja posle lepo izvadim opet, pošto nisam mogao da ga ugasim, to jest mogao sam pritisnuti dugo, i ja probam onda za reset. Neće za reset. Normalno nisam ga ni stavio. I ja uvatim za reset, isto na tu foru radim, znači prvo isprobavam koje paše gde, i potrebim inače reset. I na kraju sam našao posle isto za LED svetla i tako to, za LED, da sija, za hard disk, naravno, crveno i zeleno. I uspijem redom, polako, i ja sastavim. Znači, je osjećaj, znači, kad pojma nemate da namestite, bukvalno setite se, nađete neku ideju, naravno. I ja sam tada to uspio da pronađem, to jest, šta znaš, kao mlađi si, pojma nemaš, hoćeš nešto kao da skineš ti da namestiš i to. Dobro, to nije ništa strašno namestiti, ali onda sam bio mlađi, kao da gledaš, ovo šta sad radim, da se. I tako ja lepo stavim to i namestim, upalim, radi sve, normalno reset na sve. I ja prvo, jedan sam pomašio, na kraju jedva sam ga podreo. I ja uključim računar, sve lepo se ne uključi, i kad pogledate dole gde je za internet, kao dole, stala dole, u meni dole stavite. Za internet, za zvuk i tako to, neće da prejavi za internet i zvuk, stanete kao rupasto i znate što ste mislili kad neće. I ja pretpostavljam zbog toga, znači, baterice nema veze, to nije zbog baterice, pošto znam šta sam radio.
I ja lijepo ono teram, pokušavam nekako teram, namjestam i izvadim i ja potrim. Na kraju, to sam radio ladno nekih sat vremena, sat tipa sam se ja zavolio oko toga. U redu, kad sam vidio se ladno, ono, sad ćeš klopim ja to lagano, sve lijepo čisti, ono, nema problema. I ja kad sam došao do tle, znači, možete zamisliti kako mala stvar može napraviti toliki problem. Znači, ono, kad ne znaš, kad si manji, nemaš pojma. Tako da, ono. I to bi bilo to u današnjem klipu, tako da, ono, kada se da podelim sa vama neku moju doopštinu sa računarima. Pa, vidimo se u naravnom klipu, to jest bit će još uvijek ovakvih klipova, nadam se, sigurno. I vidimo se u naravnom klipu i vidimo se.